Zanima me šta gospodin Petrović misli o grupi Beogradski sindikat i o njihovoj pesmi Do godine u Prizrenu. Pa znaš kako, ja nisam neki ljubitelj pesama te grupe, zato što se ta grupa uglavnom bavi kritikovanjem loših stvari, oni se ne bave promocijom dobrih stvari. Ja sam za to da se promovišu dobre stvari. Tako da, voleo bih kad bi oni pravili pesme gde bi se promovisale pametne stvari, a ovo srbovanje, kritika, ne valja ovo, ne valja ovo, i ovo, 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 ja nisam mislim, ja generalno nisam neki ljubitelj rap muzike, osim kad ima, pravio je onaj Rizbov, onu pesmu Nikad Sodrovina, koja je rap, jako lepa pesma. Ali ovde se samo iznose loše stvari, o tome se govori kako to ne valja, i tako neko srbovanje, budi Srbin, brate, tako što ćeš da radiš neki privatan biznis, što ćeš da se ženiš od dobre familije, da imaš puno dece, da živiš u prirodi i pravi pesme na te teme. To je moj savjet. Pitanje drugo.